I veliki pozdrav svima ljudi. Danas radimo reakciju na sigurno jednu jako poznatu pjesmu koju je snimio Baka Prase. Ne znam sada prije koliko je vremena je izbacio, ali sam odlučio da je snimim. Pa, hajde da krenemo. Krećemo. Malo smanjiti. Dobro. Da se okrene nova strana. Svi znaju da prvi je muđe, za njega čuli su svuda. Au, već na početku mi svi. Ajde dalje. Milion suba tu je došao ono s puno truda. Njegov čali je uz njega uvek bio tu. Sada lagano prelaze GTA, A i PUK. Balkan alert, taj sve izveštava. Najbolje obaveštava o tome šta se dešava. Uvek rešava, najbolje vlogove. Nedim daily upload svaki dan, ja čekam toga i bisam. Dobro, stvarno deli. Baki. Goldenito. Ima nas. Aha, ovo je Miloš Pavić. Dobro. Evo ovo je istina, ovo je najbolji igrač kantera na Balkanu. Nas više ima. Predobro je odradio. Već mi se sviđa. Evo ga je Baka Prase protiv. Ruska armija. Aha, eto. Tam. Stvarno dobro odradio. Srbija. Aha, bukva. Dobro. Zakon braći. Ovo je stvarno dobro. Čije se svima svoj ide lagano. I ona ide lagano. Lagano. Ovo je predobar. Od svih pjesama ovo mi je najdraže. Ovo je u Sarajevo, ja mislim. Da, ovo je 2018. Ovo je stvarno dobro. Pacaki špara, neću razgovarat. Duva i cile. Duša svaka. Reko Valska. Imamo se javi kompleksašu. Bacaju jednu jako. Moje caka. Ovo je stvarno ljudi dobro. Ja kad bi ocenivao, ovo je 10 od 10. Evo omču. Ovo ja mislim ja. Nas sve nas više ima. Znači pjesma je stvarno zarazna i predobra. Haha, Baka Prase. Marija Žežej. Nogato Ivanivi. Ovo je stvarno. Znači, svaka čast Baki Prasetu. Znači, ne mogu da vjerujem. Znači, pjesma je nevjerovatna. Ostavit ću vam link od pjesme u deskripciji. A mi se vidimo u narednom klipu. Pozdrav!